Među brojne uspešne sportiste kojima se opština Šid može pohvaliti spada i Nemanja Kotaraš, mladi bokser kluba Picasso iz Šida. On će od 13. do 21. augusta učestvovati na evropskom prvenstvu u boksu za omladince koje će biti održano u novoizgrađenoj sportskoj dvorani na Trgu Srbije u istočnom Sarajevu. Nakon osvojene titule prvaka Vojvodine i Srbije u svojoj kategoriji, Nemanja je spreman da svoje znanje i bokserske veštine dokaže i u ringu ovako značajnog međunarodnog takmičenja. Očekujem da idem što više, idem dalje. Trenirao sam, imali smo dva put pripreme u Banji Koviljači. Sad idemo 11. idemo u Sarajevo. Tamo 7. do 21. to je evropsko prvenstvo za kadete. Ja sam prijavljen do 81 kg. Idem dalje, idem da osvojim to zlato, idem dokle mogu, dokle sam spreman. Vredno sam trenirao i u klubu i na pripremama. I očekujem što više od sebe, da dam svoj maksimum. Opština Šid podržava talentovane sportiste i spremna je da bude partner na njihovom putu do uspeha. Ja sam srećan što imamo mlade momke i devojke koji su posvetili svoj život treningu, zdravom životu, između ostalom sportu i vide se rezultati. Zahvaljujem se pre svega bokserskom klubu Picasso što decu koja bi mogla biti na ulici, sklanja s ulici i stavlja ih u tokove treninga na mesto gde se oni druže, takmiče, a evo i vide se rezultati, tako da želim svu sreću našem mladom bokseru i da ga prati pre svega zdravlje, vrednoća, marljivost i u životu da se bori kako u boksu, tako i u školi i u svim ostalim životnim sferama. Evropsko prvenstvo za omladince biće pravi izazov za šidskog boksera, ali i prilika da potvrdi svoju visoku poziciju ostvarenu na prethodnim takmičenjima, kaže njegov trener i predsednik bokserskog kluba Picasso Pera Petrašević. To je jako veliki izazov. Dešava nam se da mi boksujemo od 2017. godine, a 2019. već smo imali jednog predstavnika, Bireš Nemanju, koji nas se predstavljaju u Gruziji. Sad ponovo, znači ponovo u kadetskoj konkurenciji Nemanja Kotaraš, koji jednostavno pitanje zašto on ide na evropsko prvenstvo. Prošle godine je bio prvak Vojvodine, prvak Srbije, ove godine je ponovio taj uspeh, znači ponovo prvak Vojvodine, prvak Srbije i samo jedan meč nije završio prekidom, sve ostalo je završio prekidom, tako da imamo velike očekivanja, ali ono što je najvažnije da on pokaže ono što zna. A sudije će da odrede zašto je to dovoljno. Da li za 16. finala, 8. četvrtinu, a ja lično se nadam i medalje. Na prvenstvu u istočnom Sarajevu učestvovaće više od 40 nacionalnih timova sa više od 400 boksera, a mi smo sigurni da će za Nemanju ovo iskustvo biti stepenik više na uzlaznoj putanji njegove bokserske karijere i da će se vratiti sa jednim od odličija.